pa ćao ljudi moji dragi, evo nas ponovo u još jednom videu i ja naravno kao i uvek vrlo spontano smišljam o čemu ću da pričam na početku samog snimanja. Evo kažem Bokiju, pričamo danas o tome zašto su 30-te bolje od 20-ih i on se oduševio temom. Tako da mislim da će vam mnogima od vas koji ste negde tu na granici ili koji ste negde u frci, a treba da napunite 30, ovo biti idealno. A naravno i vi koji ste prešli već 30, što bi se reklo, lete nam lete 30, mislim da ćete se poistovetiti. Naravno, ja moram da kažem, ovo se odnosi na mene. Znači, to uopšte ne mora da znači da će se svako pronaći ovim mojim razlozima, niti da će svako negde da se prepozna, ali prosto ovo je neko moje viđenje zašto su meni 30-te bolje od 20-ih i sad stvarno kad vratim film, ne bih se vratila u 20 ni da mi plate. A sećam se kada sam imala 20, da sam baš sa jednom drugaricom komentarisala, mislim da smo imale 21, 22, ljudi koji imaju 30 kao ja, jadni. Njima je otprilike prošao ceo život. Tako da mislim da se ta percepcija menja. I negde ajde da krenem od prvog, ne znam koliko će biti ovde razloga i koliko će biti stavki. Reći ćemo 10 razloga zašto su 30-te bolje od 20-ih, ali možda ih bude i više. Prvi razlog je upravo to, menja vam se percepcija. Ja sam tek kada sam prešla 30-u shvatila koliko sam zapravo mlada i mislim da sam se osjećala mnogo starije sa 25, 26, 27, da ne pričam o 29-oj, nego kada sam sada prešla 30, kao da mi se otvorila neka potpuno nova dimenzija i shvatila sam koliko zapravo imam vremena. Ono što je meni negde dosta pomoglo u tome jeste Amerika. Jer tamo kada odete i kada kažete da imate 30, vas ne gledaju kao bebu, vi ste embrion otprilike, znači ništa još nije počelo. I to mi je totalno drugi neki mindset u odnosu na ovo kod nas da je 30 kao, to je to, otkucava vreme, što pre deca, što pre porodica, šta si uradio, gotovo, sve je završeno. Apsolutno ne, znači jedan od prvih razloga zašto su 30-te bolje od 20-ih je zato što sa 30 shvatite koliko zapravo vremena imate pred sobom. Druga stvar koja negde jeste jako važna, što bez obzira što shvatate koliko ste mladi, velika je šansa da ste se već ugomili stvari i ostvarili, da negde te neke svoje ciljeve, frustracije, komplekse koje ste imali na početku ili sredinom 20-ih ste već preležali, i da negde se osjećate u tom smislu mnogo bolje u svojoj koži. Ja ne znam, okej, se ti osjećaš sad bolje ili sad 20-25? Znači, nekako dođeš do toga kao, okej, s jedne strane da, postoji taj moment gde neke iluzije, neke ideale koje si imao sa 20, si sada već verovatno prebolio ili shvatio da možda nisu realni ili da ti nešto i ne treba od toga. S druge strane, shvatiš koliko možeš, shvatiš šta treba da radiš da bi ostvario to što hoćeš i s treće strane već si negde na nekoj boljoj poziciji. Tako da je mnogo manji taj jaz između onog što živiš i onoga što bi hteo da živiš i već je taj sklad između želje i mogućnosti. Tako da za mene je to jedna od jako bitnih stvari i negde u 30-im se desi to neko rasterećenje u smislu prihvatiš to, prihvatiš sebe, kakav si, sa nekim manama, sa nekim osobinama koje su ti možda i smetale. Ono što želiš da menjaš, radiš na tome, a sa ostalim se više ne boriš. I negde shvatiš da imaš pravo da budeš baš takav kakav jesi. Jeli? Da niko ne može da ti kaže, e, treba da radiš to, to, to i to. I da se sada po svaku cenu trudiš da se uklopiš u to što okolina očekuje. Treći razlog za nas žene, a meni je to onako nekako jako bitna stavka, nema više toliko tih modno make-up zločina. Znači, ja kada vratim film i kada pogledam svoje slike, Boki, iz perioda, ti me znaš od tada, iz perioda 20, 21, 22, koje su to ljudi bile kombinacije, odnosno koji su to bili ono, ali zaista zločini, ne daj Bože nikada. Ja ni sad ne mogu da kažem za sebe, nisam neki preterani fan mode, oblačenja, nešto me to uvek je smaralo, ali mislim da sam negde ukačila šta mi stoji, da sam negde našla nešto u čemu se ja najbolje osjećam i da u tome plivam, a da ne izgledam ni vulgarno, niti da šaljem pogrešnu poruku, jer sada evo kad baš gledam ove neke klinke, kada pogledam kako se žene oblače, koliko tu postoji te neke razlike između onoga što one žele da emituju, između toga kakvu reakciju zapravo i sliku to šalje, to je nešto što je zaista karakteristično za 20, a to je da zaista garderobom ne umete da iskomunicirate poruku koju želite da pošaljete, da često delujete i kao, ajde da kažemo,
kraljica noći, a htjele ste samo da budete lepe, privlačne, seksi i ostalo. Postoje tu i različite ostale varijante kao što su tri puta tamnija boja pudera, obrve koje se svedu na dve onako tanke crte, dlake i ostalo. Tako da mislim da sve te neke vizualne problematike se rešavaju početkom 30-ih i da negde dođete do toga da zapravo možda i negde prirodniji izgled deluje mnogo lepše i da se zapravo osetite mnogo bolje u sopstvenoj koži, u tom fizičkom smislu, ne samo u odnosu na to šta ste postigli u životu. Četvrta stvar je to pojednostavljenje života. Ja o tome nekako stalno pričam i uvek volim da kažem pojednostavite. I kada kažem to, mislim kako na stvari koje radite, šta je to šta okupira vašu pažnju, šta vam oduzima najveći deo vremena, na šta negde usmeravate svoj fokus. Tako isto mislim i na ljude. Ali jedi pričat ćemo o ljudima kasnije. Kada pričamo o nekim tim aktivnostima negde, mislim da u 30-ima postanemo dosta selektivniji i da se manje rasipamo na stvari koje nam ne donose ništa, koje su negde, to je da kažem ispipavanje i u poslu se negde mnogo udobnije osjećate ukoliko radite aktivno. Ja se nadam da svi sa 30 već imaju nekog iskustva u poslu, ali mislim da se mnogo bolje i sigurnije osjećate da pravite manje tih početničkih grešaka. Jer nekako 20-te i služe da pravimo sranja, da brljamo, da se polupamo ovde, da ovo ne upali, da isprobamo ovo. U 30-ima nemate toliko ni volje, ni vremena, ni prostora za gubljenje, za započinjanje nečega što ne vidite kao svoje i u čemu sebe ne pronalazite. I mislim da smo tu mnogo selektivniji, mnogo iskusniji i mnogo bolje možete da procenite šta neka situacija može da vam donese, a šta da vam odnese i koliko vam to odgovara. Kada je reč o ljudima, to bi stavila kao sledeću stavku, mislim da je peta. Ne mogu ni da ih brojem, nije bitno. Ljudi se nekako čiste, ali mislim da to generalno spremenje ljudi u našem životu ne traje samo u 30-im, 20-im, to je nešto što je proces koji traje celog života, ali zaista dođete do toga da vam se okolina, ako ne prepolovila, onda svela na jednu trećinu onoga što je bilo ranije. I negde ono što mogu da primetim kod sebe jeste da kao što manje energije trošim na stvari koje ne znam u što će da me uvedu i koje su nekako nešto u čemu se ne pronalazim, manje vremena trošim i sa ljudima koji mi ne odgovaraju. I negde tu zaista postoji ona neka čarobna formula, a to je da ako vas nešto ne loži, ako u nekog niste zaljubljeni, ako vas nešto seksualno ne privlači, ukoliko vam ne donosi novac, ukoliko ne čini da postajete bolji i da napredujete i ukoliko vam nije zabavno, to nema šta da traži u vašem životu. I podelite stvari jako striktno. Nemate vremena za ljude koji su tu tek tako. Znači, mora da zadovoljava nešto. Da li je to u pitanju financijski momenat, ako su u pitanju poslovni saradnici, da li je to u pitanju neki vaš lični razvoj, ako je u pitanju neka osoba koja vam prija, inspiriše vas ili neko ko vam je jako zabavan, neko s kim vam je lepo u tom nekom emotivnom muško-ženskom ili kakvom god smislu, ali ako ne potpada u to, zaista čemu? Stvarno nemate vremena u 24 sata da trošite s ljudima koji vas smaraju, koji kukaju, koji su dosadni, koji vam negde oduzimaju energiju. I mislim da je to meni bila jedna od ključnih stvari koja se desila kada sam prešla 30, što su energetski vampiri, smarači, krvopije, otišli na delete, što ne znači da se okruženje vremenom još ne koriguje, dolaze naravno novi ljudi, neki će svakako vremenom otići koji su trenutno tu, ali prosto postajete i u tom smislu mnogo selektivni i mnogo na pozitivan način sebični kada je u pitanju vaše vreme i vaša energija. Dalje, jedna jako bitna stvar, što sa 30 verovatno, ukoliko ste, ajde da kažem, imali neki standardan razvojni put, ukoliko ste radili, ukoliko ste već negde napredovali, ne živite sa roditeljima. Ja se nadam da sa 30 ne živite sa roditeljima i ukoliko nije tako, potrudite se da što pre se odvojite u tom smislu. Jer nekako zaista je jako važno da se osetite kao svoj čovek. I mislim da tu ljudi greše, posebno kod nas nekako, da se gleda taj ekonomski moment, da, isplatljivije je nekada deliti s nekim prostor, ali zaista za vas je suštinski
suštinski važno da postanete svoja osoba. I ja volim da kažem, i to mi je negde onako interesantno, ona rečenica koju ste sigurno pročitali milion puta, a to je da kada hoćeš da shvatiš koliko nisi napredovao, koliko nisi ni duhovan, ni mentalno razvijen, odeš lepo na ručak kod majke i shvatiš koliko se zapravo ni malo nisi promenio. Jer prosto to su, roditelji su ljudi koji nekada mogu da nam ispritiskaju one dugmiće koji iz nas izvuku ono najgore, definitivno. Tako da mislim da je jako zdravo biti sam za sebe, biti svoj čovek i u tom smislu biti nezavistan. Ta nezavisnost je nešto što ja stalno podvlačim. Ne znam, Bokija, se ti slažeš tamo, jel me ti uopće slušaš? Znači, ta nezavisnost je, ja mislim, ključna stvar i mislim da vam ona daje neku slobodu i širinu da birate u životu šta hoćete, kako hoćete, na koji način hoćete i da sebi prosto dozvolite da budete to što jeste. Tako da, kada je reč o 30, mislim da je stvarno od ključne važnosti, ukoliko već to niste postigli, da se na neki način osamostalite. Naravno, ne kažem, postoje ljudi koji već uveliko imaju svoje porodice i u tom smislu je sve potpuno drugačije, ali pričamo o ljudima koji se možda još tu negde šlepaju uz maminu suknju, idu kod mame na ručak i ostalo, što opet nije loše, ali budite što više osoba za sebe, svoj čovek, neko ko je nezavistan i shvatit ćete koliko je to neprocenjivo. Sljedeća stavka, mislim negde i ženama i muškarcima karakteristična je što kada shvatite da nešto ne ide, samo ste u fazonu next. Znači, nema više one obsesije, da li se neko javio, nije, poslao poruku, sinova, mada u vreme mojih 20-ih to je možda jedna jako dobra stvar, nije postojao sin. Ja mislim da stvarno ne znam kako bi sa onom pameću i onim mentalnim sklopom mi podnosili taj sin. Ja uopšte ne zavidim ovim današnjim mladim generacijama. Taj sin nikome ne prijavio, ja gledam i po sebi, prepa neko u poslu te samo ono kao sinu je. Osjetiš se kao šta? Dostavi mi makar sina. Da. Hvala Bogu, u moje vreme, toga nije bilo, ali zaista verujem da je potpuno drugačija percepcija svih tih stvari kada si u 30-im i kada si u 20-im. I mislim da kada prosto vidiš da nešto ne ide, da možda ti od nekog ne dobiješ povratnu reakciju, bilo da je, ajde kažem, emotivno, bilo da je poslovno, ne shvataš te stvari lično. Ja mislim da je to jako važno. Ja sam ranije imala jako veliki problem, poslovno u poslu sam sve živo shvatala lično i sad kad vratim film shvatam koji sam bila kreten, što sam propatila, potrošila nerve, energiju na analizu nekih situacija koje tu uopšte nisu zasluživale u smislu potpuno je okej da nekome to što ti radiš ili to što ti jesi ili to što ti predstavljaš nije potrebno ili mu ne odgovara. I to ne znači da ti ne valjaš. Znači, jako je važna stvar shvatiti da to što neki vaš postupak ili nešto što vi radite ili nešto što nudite, neki proizvod, nekom u tom trenutku nije potreban, da to ne znači da vi ne valjate i da to ne znači ni na kraju krajeva da to što vi radite ne valja. Prosto nije došlo do poklapanja. Isto je naravno i u vezama, to što neko možda neće da bude sa vama ili što vas je iskulirao, što je zauzet ili što god, ne znači da vi ne valjate, već samo znači da se prosto niste poklopili i ono što je dramatična razlika ovim godinama je stvarno što ste, ali bukvalno, hoće, neće, može, ne može, next, a ranije bi trebalo par meseci, šest meseci, godinu dana da ti izanaliziraš, da vodiš te neke svoje, ajde da kažem, polemike sa drugaricama, sa prijateljima, šta je ko mislio, šta je ko hteo da kaže i ostalo. Dolazim do sljedeće stavke. Ne znam koliko je vas gledalo Seksi grad, pošto me prate žene, verujem da je većina vas gledala. Znate onu rečenicu, neko jednostavno nije zainteresovan. E to je to. Pojednostavite stvari. Ako ne dobijate feedback, pojednostavite. Možete vi sebi da bi vam bilo lakše to da objasnite na koji god način hoćete, ali ako vam se neko ne javlja, ako vas neko kulira, ako se prema vama neko ne ponaša onako kako vi želite, nije zainteresovan. Nema dubioze, nema ne sme, jao, dalo ovo, dalo ono, zašto, zbog čega. Samo pojednostaviš stvari, stavljaš u fioke gde pripadaju i teraš dalje jer nemaš vremena za gubljenje, za razmišljanje, za analize i ostale gluposti. Ja mislim kad bi ljudi ne bi razmišljali i kada ne bi toliko analizirali i ulazili u cijena trevca da čitava poenta ovog kanala ne bi postojala. Ali kažem vam, ljudi, pojednostavite te stvari također. Ukoliko nešto ne ide, ne ide, vozi dalje i to je to.
Sljedeća stavka negde koja je meni onako bila jako važna da je shvatim, a nisam je shvatala, jeste da morate da budete fleksibilni. To dolazi u 30-ima definitivno, jer vas ukoliko nećete da budete fleksibilni, prilagodljivi, život onako pošteno izgazi, izlomi, izmaltretira, da shvatite da, hteli ne hteli, morate da budete onako vrlo savitljivi. I negde mislim da je današnje vreme više nego ikada vreme koje ne trpi neprilagodljive ljude, u bilo kom smislu. Tako da, ja početkom 20-ih sam mislila da neko ko menja stavove, menja mišljenja, da to znači da on nema svoje ja, da on nije dosledan. A sad stvarno shvatam da neko ko se ne menja je ili budala ili je mrtav. I to je definitivno činjenica. Mrtav, da. Znači, zaista morate da se prilagođavate u svakom mogućem smislu, znači i u poslovima. Morate biti kao voda, što kažu, svuda se uklapate. I to je način da u današnje vreme funkcionišete. Mislim da ništa drugo ne može da opstane. Kako u našoj zemlji, tako u ovom nekom vremenu koje je toliko brzo i sve se menja. Vi zaista ne možete da dozvolite sebi da kažete, znaš, ja sam završio fakultet i ja to nešto znam. U kojoj god da ste oblasti, recimo u karijeri, vi morate da se update-ujete i upgrade-ujete, ali bukvalno dnevno i mesečno i godišnje, inače ispadate. Evo ja gledam i u muzici kojom se ja bavim kao negde primarnim poslom, ono što sam radila pre 5 godina, blage veze nema s onim što radim danas. I sada kada biste vi rešili da ostanete zarobljeni u tom nekom vremenu, apsolutno nema šanse da plivate i nema šanse da bilo što funkcioniše. Tako i u ljudskim odnosima, tako je i u vezama i u porodičnim odnosima. Prosto budite fleksibilni. Mene jako umeju da iziritiraju i dalje ljudi koji su tako kao, imam čvrst stav, ja neću to, ja ne bi nikad. Svako nikad, verujte mi, dođe na naplatu vrlo brzo. Kako izgovorim da neću nikad i da ne bih nikad, desi se za mesec dana. Tako da ne govorite ne bih nikad, neću nikad, nego samo plivajte, prilagođavajte se i gledajte da u tim situacijama znate zašto nešto radite. Čak i ako pravite kompromise, imajte svoje razloge. Znači, ne radite stvari samo da biste udovoljili drugima, već radite to sa nekim svojim višim ciljem i sa nekim svojim interesom na kraju krajeva. I tu dolazimo do možda poslednje stavke koju mogu da se setim. Za danas ne budite people pleaser. People pleaser je neko ko zadovoljava okolinu. Znači, to smo skloni da radimo u 20-im godinama, odnosno da se trudimo da se dopadnemo. U 30-ima, verujte mi, toliko vas boli ona stvar. Da se dopadne, dupe. Htela sam kažem nešto još gore nego dupe, ajde. Boli k. Zato da se svidite okolini. Da, ne mogu da vam objasnim. Dođete do toga da, zato što u tim pokušajima shvatite da nikad nećete zadovoljiti okolinu i da je to potpuno jedna uzaludna rabota, troši mnogo energije, ne donosi uglavnom ništa. I da je zaista jako samo važno da se svidite sebi. I to onako istinski, da se svidite sebi, da se preispitate šta ja to od sebe hoću. Koje stvari mi stvarno smetaju, na čemu hoću da radim, što me bre zabole da menjam. Neću da menjam. Ja imam neke stvari za koje znam da su mi možda mana, neću da ih menjam. Znači, meni ne smetaju, kome smetaju, neka prosto se skloni, neka ne gleda. To se odnosi i na fizički izgled, to se odnosi i na vaše neke životne ideje, šta ko hoće, kako hoće, kako funkcionišete. Znači, prosto taj neki moment gde ti shvatiš da ti je važno da je tebi lepo sa samim sobom, a da okolina ko treba da bude tu, će biti tu, ko ne treba, otpošće i da je to zaista jedino normalno. Znači, u 20-im godinama, ja mislim da se meni ceo život svodio na to da se ja svidim, da uvek ostavim dobar utisak, da uvek to sve bude kao super, na, ću. Ništa od toga nemate, verujte mi, niko vam nikada ne kaže ni hvala, niti se nešto preterano. Ne svidiš se nikada svima. I ima ona jedna rečenica, da danas samo citiram mudre misli. Mnogima biste se dopali da se niste trudili dopasti svima. Tako da razmišljajte o tome i budite negde sebi na prvom mestu. Nemojte ugađati, nemojte raditi stvari koje vas unesrećuju da biste se svideli, jer od toga, verujte mi, nema ništa. Ali bukvalno ništa. Ništa. Tako da, eto, kad mislim da sam sve pobrala, Boke, ali imaš ti neku stvar? Što ti je bolje sada? Znam šta ću da jedem.
možeš da popiješ nešto alkoholno u 12 popodne i da te niko ne smara zbog toga, između ostalog. Tako da, definitivno, svi vi koji se brinete oko 30-ih, ja mislim da nemate čega da se plašite. 30-te su onako baš top. Imaš snage za sve i dalje izgledaš dobro, mada ja nekad, da, bila sam nedavno na nekom okupljanju. Znaš ono kad se pravi škola od mature, pa neću kažem koliko godina, puno godina. Da, 10. 5 godina mature. Ja kad sam shvatila kako izgledaju ljudi moje godine, ja sam bila u šoku. Tako da, pa ne samo to, zapustili se. Ono sto, pa, dobro, ne verujem da to ima veze samo s tim, ali znaš ono žene koje izgledaju kao da imaju 40, da mu se 40 može da izgledaš top. Da, da, ali to su ljudi, ja mislim, koji su umrli još sa 15, koji su i tad bili kao baba i dede. Tako da da, definitivno ne mora da znači, ali sa 30, 35, 40 možete da izgledate brutalno. Već imate neku lovu, ako ste išta radili do tad, ja se nadam da jeste. Kao što sam rekla, znate šta hoćete, znate šta nećete, ne trošite se, ne smarate se oko nekih nebitnih stvari, nebitnih ljudi. Naučite, e da, to mi je jako bitno, naučite da cenite trenutak. Ne odložete sreću za kasnije, jer se 30 već shvatiš da vreme ide, da nije baš sad imam još 300.000 godina da nešto uradim. I onda nekako naučiš više da budeš u tom sadašnjem trenutku i da ga onako maksimalno i živiš, a ne da stalno čekaš kad bude to, bit će to, kad bude to, onda ću da radim to. Ne, sve radiš sada, sve prilike koristiš sada i to je ono što je možda i najbolja stvar koja ti se tada desi. Tako da eto ljudi, pišite mi vaše iskustva. I vi mlađi, pišite mi zašto se plašite 30-ih i da li vi imate tu predrasudu da se oko tih godina sve završava. Pišite mi vi koji ste prešli 30-u, šta je to što se promenilo na bolje kod vas i koji su to razlozi zašto više volite 30-te od 20-ih. Naravno, subscribe-ujte se na kanal, pritisnite ono zvonce da vam redovno stižu obaveštenja o svemu novome što snimamo, jer bit će puno, puno toga interesantnog. Lajkujte i šerujte ovaj video, mada, na što je počelo Voki da me smara? Što svi tako lajkuju i pišu pozitivne komentare, ljudi, dislajkujte ga ako vam se ne sviđa, ali stvarno, napljujte nešto, napišite nešto. Nekako se čudno osjećam što nas ovoliko hvale, mislim, drago mi je, ali naravno, ne samo lajkujte, slobodno i dislajkujte i napljujte, pišite svoja mišljenja, dajte da uđemo u neku diskusiju ispod u komentarima, meni je to uvek jako interesantno, tako da eto. Vidimo se jako brzo u novom videu, a ja vas do tada ljubim puno. Ćao!